nama je Mara Carica. Ona je tiktokerka, novinarka i odnedavno si izbacila pesmu i poznatija publici kao i pevačica. Koji su ti utisci? Imala si nedavno promociju svoje nove pesme, možeš slobodno da nam kažeš svoje utiske. Znaš kako, volim kada me nazivaju za sada samo pevačicom, zato što sam negde sada u tome najsvežija i negde sam, kako da ti kažem, najžustrije sam se na toj osnovi nekako bazirala, ali naravno da me ljudi znaju i sa TikToka i sa društvenih mreža i ne prezamo toga, ali može naziv samo pevačica. Zadovoljna sam pesmama i prvom i drugom, naravno bila je i promocija do nedavno, za dve nedelje smo ušli u trending, bili smo 42. pa smo bili 45. pa smo onda bili 30. i onda smo kada izašli posle dve nedelje iz trendinga, ali smo danas, u stvari juče smo zvanično ušli u balkanski trending koji je na čijem smo 83. mesto, ako se ne varam. Tako da sam prezadovoljna s obzirom da je druga pesma i s obzirom da sam neko ko dolazi sa društvenih mreža, dosta mi to znači i stvarno sam ponosan na sebe za sada. Bila si nedavno na Lukasovom koncertu. Zanima nas da li ti je on velika podrška u tome što radiš i da li je IKEA uključena u tu svu podršku jer znamo da su oni međusobno dobri i da li ti daju neke savete koje bi mogli da ti koriste u tvojoj budućoj karijeri. Naravno, naravno, puno mi znači. Cela high produkcija koja stoji iza mene i naravno njihov deo su i Aca i Kija. Puno mi znači kada ljudi koji su već u tom poslu me podržavaju i puno znači ta neka početna podrška da te neko pogura, jer bitno je svima nama kao i danas Peđi da budemo svi tu i da ga podržimo jer se on potrudio i radio na sebi i apsolutno znači i neizmjerno sam im zahvala na tome. Naravno i mom menadžeru Saši Mirkoviću koji je sve to omogućio i koji me onako dosta isto gura u celokupnu tu priču i pomaže mi oko svega. Tvoja izjava je nedavno prikupila veliku pažnju da podržavaš odnose ili kombinacije na jednu noć. Da li si dalje pri tom stavu ili se možda nešto promenilo? Pa znaš kako, svi novinare me pitaju to. I nezgodno je sad što si mi postavila tako pitanje, jer to baš nije u redu, da znaš. Pravo da ti kažem, nisam baš najzadovoljnija ovim pitanjem, jer je jako nezgodno, zato što sam ja iskrena. I mislim da ljudi, novinari generalno, koriste tu iskrenost protiv mene. I mislim da dosta, kako ti kažem, preuveličavaju to što sam rekla, rekla sam sasvim jednu normalnu i prirodnu stvar. Inače, šalila se, nisam ja inače ovako gruba. Moram da bude malo i oštra, ali da znaju ono koja im je granica i mislim da je glupo da ponavljamo moju iskrenost koja je iskorišćena na pogrešan način. Jedno pitanje koje se postavlja ne samo tebi, generalno ga postavljamo našim sagovornicima u poslednje vreme, aktuelna je tema prostitucije na estradi. Ti si osoba koja je tek zakoračila, da kažem, u tu branšu, profesiju. Šta misliš o legalizaciji prostitucije i da li misliš da je ona toliko zastupljena ili se možda preuveličava? Ti si se baš naoštrila na ova opasna pitanja. Pa ne znam, to je javna tajna nekako. I dalje ljudi to kod nas zaobilaze, jer mislim da je trenutno i tako stanje i tako smo svi nekako odrasli u takoj nekoj patrijarhalnoj sredini gde je to i dalje tabu. Mislim da se to dešava. Nije da ne mislim da se to dešava, to se apsolutno dešava, samo što ja jednostavno nisam deo toga, pa ne znam puno o tome, ali jednostavno mislim... Pa znaš kako ti kažem, ja sam demokrata, kod mene ti je ono kao šta god želiš da budeš u životu, budi. Nemoj da me samo ugrožavaš i nemoj da mene negde uvlačiš u tako neke stvari, ali mislim da je to sve skroz okej i svako ima izbor, svoju slobodnu volju da radi šta god želi u životu, pa i ako je prostitucija u pitanju, apsolutno mene interesuje, gledam svoje posla, radim najbolje što mogu, borim se za sebe na najbolji mogući način bez da bilo koga ugrožavam, mislim da je to najispravnija stvar koju radim. Hvala ti puno što si davala izjavu za Quick News. Mi ti želimo u ime cele ekipe da tvoja karijera bude blistava, da imaš što više nastupa i da budeš istrajna u poslu kojim si odlučila da se baviš. Hvala ti puno, uživajte uz ovu divnu promociju i vidimo se u nekom narednom periodu.